Sramno. Bože Bog, braći i sestre, evo došli smo da sprečimo još jedno izvršitelja, zato što izvršitelja. Evo, možete vidjeti u priloženom. Vi radite svoj posao, tako da. Da, naravno. Postoje neke nesuglasice oko neke papirologije, ali da ne bi bilo ono da stalno se obio o glavu građana, tu smo da solidarno... Pa ništa, pozdravite Perića, verujem u krim službu Starog grada. Podržimo Danijela. Verujem u Resanovića, šefa krim službe, i u Perića. Oni su pošteni policajci. Ovde su došli neki maskirani policajci da nas ugroze. Ne znamo da li će da nas opljačkaju, nose pištolje. Ja nisam bezbedan u svojoj zemlji. Ja kao zet generala nisam bezbedan. Šta je onda stalo za vas sa malim platama, dragi moj policajče? Imate male plate u zdravstvu, prosveti, skroman je auto. Što naša policija ne vozi BMW? Ne bi bilo sramotno. Ali će lopove sa BMW-ima da stigne policija sa ovako skromnim autom? Neće. Neće ni da ih uhvati. Ima da nas kradu ili lezbejka ima da nam bude, dragi moj policajče. Policija je došla Juri Danijelović. Lezbača iz Hrvatske ima da nam bude premijer. Ja se stidim što živim u mojoj Srbiji. Koja nosi cipele od veće kože. Vučić će da nosi skupu obuću i lezbejka će da bude premijer. Eto ljudi, došli smo, ja kažem, ovdje malo da podržimo našu sestru koje planiraju da isele iz stana, da zaplene imovinu. Inače, dug nije njen. Dug je od njenog bivšeg muža. Tako da, ljudi, eto, svjedoci ste šta se dešava u našoj zemlji, gdje je kriminal cveta, kriminal slobodno funkcioniše u našoj zemlji, a pošteni ljudi se iseljavaju iz stanova, oduzima im se imovina i sve ostalo. Znači, evo, svjedoci ste svega. Eto, dok pojedinci ćute, ovakve stvari se dešavaju u našoj zemlji. Slobodno šerujte snimak, nek što više ljudi vidi. Ma naravno, snima se, nek se snima. Prijatno. Policija Starog grada. Evo, laže. Evo, laže. Ja ne lažem nikad. To bi lagao, brate. Nek Vučić laže i dalje, pa neće dugo. Ona nosi cipel od dečje kože. Kažete slobodno sestra, ako čuje glas narod. Živjela policija! Čula Srpska. Sam da Brnabićka nosi cipel od dečje kože. Ma koja Brnabićka, bre, koja to? Prasica, bre, pusti je upit. Eto, to sam čula. Ja slabo gledam televizor i tako, jedno se tamo ko skuštine nešto informiše. To sam čula. Jako tužno, sestra moja, jako tužno. Jako tužno kako u zemlji živimo. Eto ljudi, svako ko je u blizini u Zemun polju se ovo dešava. Slobodno dođite u Zemun polje. Ovdje smo došli zaštitimo našu sestru. Znači, nećemo dozvoliti ni iseljenje, ni zaplenu stvari, niti bilo čega. Znači, tu smo da podržimo svakog građanina u našoj zemlji. I to je ono što stalno pričam. Znači, mi smo svi jedan narod isti. Znači, moramo da svakog čovjeka u ovoj zemlji zaštitimo, jer ovo više ne funkcioniše. Znači, oni se bogate, evo i sami znate, pričao sam vam skoro kako su automobili koje sad pripadnici policije voze, Škode, kako su došli preko kakvog tendera, znači zgrada na Novom Beogradu, znači auto Škoda, kuća Stojanović je inače finansijer cele te priče. Ja ne znam. Evo tu su izvršitelji. Oni su došli, čekali su asistenciju policije. Ne, ma, ja bih volao to. Ostalo. Ma, nikakav problem.
Tu je naš brat Srki i brat Bačko. Bačko, šta ti misliš o ovoj celoj situaciji? Pa, šta mislim? Mislim da policija ne radi za narod, nego radi za Vučića, kao i uvek i za njegove izvršitelje, ali blizu im je kraj. Svi zajedno će da odu, gde treba da odu i to je to. Hvala, brat moj. Pošto su trenutno neki pregovori sa izvršiteljem na dobrovoljnoj bazi da oni uđu sa vlasnicom u stan, mi ćemo prihvatiti to, ali ne, bez vas, da vi ne ulazite. Jer ako vi ulazite, onda to će doći s naše strane onaj, do nekog neopravdanog revolta. Tako da ako se sve zasniva na dobrovoljnoj bazi, ukoliko vama, ovi koji su tražili intervenciju, to saopšte. Oni moraju. Ali ako bude zloupotreba, onda ćemo i mi... Neće zloupotreba, čim se zove policija? Dobro, oni ljudi moraju da rade svoj deo posla po pozivu, asistencija izvršitelja, a birokratski sad tu da li će nešto... Mora se samo uvjeti. Tako da ćemo vidjeti. Eto, zamolili smo policiju da i ona bude. Naravno, oni nemaju potrebe da slušaju naše želje i naređenja, nego će raditi koordinaciju sa izvršiteljima. Da ne bi gladao. Ali gled čuda kojem ne je platu. A mi nemo platu. A mi, ne, bravo, pa ja zaboravljam. Od mojih 10% što je buči drvo, 10% koje mi je sredine od konkurenza. Inače, za sve koji su se trenutno uključili, došli smo da podržimo našu sestru Danijelu, koju su došli, znači, izvršitelji da prirodno isele stvari, da zaplenu stvari vrše za dug koji nije njen, znači, dug je od njenog muža, znači, bivšeg muža. U procesu je razvoda. Znači, oni su došli da popišu stvari i da urade šta urade. Eto. Mogu sad da se umešim ja sad ovako? Ja sam laik, ali imam iskustvo. Ako je na dobrovoljnoj bazi, ovo sad što ste pričali, u koordinaciji sa tvojim pravom, to je zastupan. Zašto mi čekamo bravara ako ti se ne... Ne, bravar mora da potpiše. Šta da potpiše? Zapiše. Znači, ali zašto ako je ona dobrovoljno sad vama omogućila da uđete? Ništa nije sporno. Ti se okreni i odreći. Procedure. I onda ispada po sutra po postupku da je bravar ubio tvoju bravu. Ne, nije. Kako bravar može da ubije? Hoće to biti u zapisniku. A konstatuje se u zapisniku. Sve se konstatuje, a on naplaćuje svoje troške ili je dvoju dana. Kad se desi da se uvodi sa bravarom, znači mora da se napiše pristupljeno i ovo nalogu, to mora nije. To ćeš vjerojatno sve ti morati da plati. U svakoj, šta da pa evo sad... A kako da plati, sad pričamo o tome da ona treće lice u postupku, svi troškovi spadaju na teret izvršnog dužnika, kakve veze ima ona kao treće lice? A što ste... A ko plaća izvršnog dužnika? A ko plaća izvršnog dužnika? To me zanima. Ovaj. Između nas. Ko plaća izvršnog dužnika? Ovaj ko je u stanu. Zato što je njen bivši muž i dalje prijavljen na adresi, a on je pravni dug. Upravo o tome sad se nime pričamo, da bi zaštitili njega. Baš mi briga za njega, da će on namjerati. A njega ni... A to je realno, što je point of view. Ljudi, ko je ovde lud da vas ja pitam? Ali iskreno. Jebote, nisam doručku. Ko je ovde lud? Da li mi živimo u državi gde funkcioniše zakon? Ne živimo. Da li živimo u državi gde može da se ostvari nešto putem suda? Ne može. Evo, moja majka je živ svedok. Godinama se sudila sa svojim rođenim ocem. Znači, ljudi moji, mi ne živimo u pravnoj državi, to shvatite već jednom. Znači, pravna država u Srbiji ne postoji. Znači, postojeće onog trenutka kada bude otišao ovaj pičkovosti žvalavi izdajnik sa vlasti, je ta će funkcionisati. A do tad funkcije nema. Znači, zakon važi za njih, za nas. Šta da vam kažem, ljudi moji? E, moja bratio, dokle mi treba da ćutimo?
Molim? Halo? Halo? Ej, gde si, legendo? Ej, ajde zovem malo kasnije, uživo sam u programu, snimam nešto, zemom polju se. Ajde, sjećam. Pozdrav za sestru koja je sinoć bila u epicentru dešavanja u Beču. Sestro, bio sam sve vreme uz tebe. Bilo mi je jako krivo što nisam mogao da budem tu uz tebe, da te zaštitim. Svaku suzu koju si ispustila. Znači, bilo mi je jako teško. Evo, rade zapisnik. Da je asistencija policije uspešna. Građanska neposlušnost uspešna. Znači, ko ne zna, sad nek sazna. Vi slobodno imate pravo da snimate bilo kakvog javnog službenika koji obavlja službu u ime naroda. Znači, smete, slikate, snimate i policiju, i vatrogasce, bilo koju službu, znači, šaltera, radnika u pošti, znači, sve imate pravo da snimate, jer od nas dobijaju novac. Znači, kad kažem od nas, znači, od poreza, od plata naših, dohodaka i svega ostalog. Pa javio se i meni Vučić pa mi rekao da mi je da sam mu dao. Da sam mu dao jebote 10%. Ma nisam mu dao. Ovo je nešto drugo. Ne znam da sam u drugoj liniji. Ali ja imam, on je meni poslao da ima tri uplatnika. To sam joj juče rekao, da ga odjavi prvo što su radili. To i ustanak može ti napraviti problem ako ga ne može pravo. Naravno. Dešavalo se i nama decu, gdje su postanari bili 10-15 godina živi. Sami znate, ja kažem, skoro sam pričao o tome, ima i čak i snimak. Gde su moje majice izvršitelji uzimaju, znači ne trećinu od penzije, uzimaju više od pola penzije. Zbog gospodina koji je sin od dotične gospođe koju je moj deda oženio, oduzima je od penzije, znači protivustavno, protivpravno, znači gde je sve obustavljeno zbog pandemije lažne, oni dalje uzimaju novac. Uredno svaki mjesec se odbija od penzije, znači sve može, sve funkcioniše, znači za njih, a za nas ništa. A mi smo ti koji smo narod, skup ljudi, znači mi smo država, nisu oni država. Znači ovo je strašno. Ima još jedno. Teodora je pe. Ajde se on je ove daca, kaže, će gore da odemo ispred voza. A čekaj, će li ih puštiti? Ja sam došli iz centra. Puštamo iz gore da... Ajde, žuvi, šta mu izvane mi ove šta da je? Tu sam. Neću, biram ne. Ajde kući. Ajde kući. Idemo. Idi gore, otvorimo vrata, molim te, je dosadan, običaj da izgledam. Ajde, ne tu gore. Eto, bratio moja, šta se dešava u 21. veku? Znači, čovjek koji ne živi na adresi, znači od naše sestre,
muž. Či više nije na ovoj adresi, ali je došli su izvršitelji da plene stvari. Da popisuju imovinu i sve ostalo. Si ga pustio? Jesam, jesam. Ni rakiju, ni kafu, ništa. Hvala, ništa, samo da završimo. Izvolite. Izvolite uđi. Hvala, ja mislim, treba ne bojiš, on je ovaj kako zove. Za javnog direktora, ja se više kao sve. Sve. Izvolite. Mi smo mi svedoci? Je. Da. Ja i vi. Čekaj vidi. Pa ti popisuješ ovdje? Ne bojša. Da je vidim šta će ti unutri, da će ga napijem. Ljudi, slobodno šerujte ovo, nek vidi što više ljudi. Nema ništa njegovo ime. Sve moje imovine. Apsolutno sve. Znači, jer ja kad sam kupila stan, ja sam kupila sve. A sad vi ne znam... Njegovo ima samo papir, ovaj, što vam je muž i dalje. To je jedino. To je jedino. Potpuno razveli još uvijek se vučemo po sudu. Šta ćemo da radimo? Ne znam, vi ime jeste, ja sam rekao da ćemo... Da nazovem ja da odim, da nazovem Tamara. Ako će ne za Tamara, da pitam... No šta ćemo reći? Ajde, pa ja ne znam, evo, vi vidite što imam od stvari, znači to je ono što imam. Sve joj treba, da ne znam, niko već ništa nosi, to nije spodno ništa, nego... Prosto samo recite vi da se za to da popišemo, kažem, par stvari, da naprimo, pa ćete vi podneti prigovor u svakom slučaju. I kao što smo se dogovorili, ili ne to zovete, znači da znamo da zovemo na kancelariju, pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Na vama je. Dozvoljamo ono vam da popišete, ali nema njegovih stvari. Dozvoljavam ja da popišete, ali ja ne, znači stvarno ne znam, evo vi znate što možete da popišete. Pa suštinski ono što sam rekao da kažem može da popiše nego sto, neka stolica, nešto i neki, ne znam, ovo, poličica i tako nešto, nekih par stvari, nije to sad toliko da kažemo više zbog prigovora. Pa dobro, kupišete stolčići tu policu. A to te stvarčice da kažem, pa vi sam u slučaju mislim vam slade prigovor u svakom slučaju, nije ništa sporno.
Ništa, ajde, nek ide ovo. Ništa, ajde, dajte, da par stvari, vi recite šta ćemo. Ajde, nek i taj barijer. Nije sporno. Čekaj samo da mi je odelej. Mislim, generalno najvrednije je taj bar tu. Ma onda nemoj bar, nego tamo neku policu. Može ikone, pošto njima ništa nije sveto, Ne, ikone to... Pa ikone ne bi ne mogli. Tako ne bi ne ikone. Neko ne interesuo. Interesuje nas koji verujemo u Boga. Pa. I to je relativno stare. Ajde, dođi gore. Za. Pa dođi gore da popišemo par pari, pa će da nas prijeva šta. Ajde. Kako mišljava ti na što? Pa dobro, ja, na primjer, iskreno verujem sam sebi da kažemo. Ja baš nešto i ne verujem da kažemo, ne verujem u te neke stvari da kažem iskreno, nemojte mi zameriti. Ne, pa zato ti radiš ovaj posao. Da, to baš ima veze s tim poslom, bravo. Tako je. Čast, jeste, da. Pravi čovjek, pravi vernik, mi kako se Vučića. Jeste. Brnabićku i ostale bandite. Ja sam baš Vučić je sluga, da upravo. Pa nego šta ti? Kako nisam. To si sam rekao, to ti ja nisam rekao. Ne. Ti ne bi ovo radio ovaj posao? Ne, ma jeste, da. Pa šta, pa rade neki častni posao. Nećemo raspraviti, hvala ti, u svakom slučaju na nekom... Pa ne možda vidiš Gospoda Boga u naše ime, to verim ti ovdje. Tako je. Dobro, super, jesam nešto rekao vam. Rekao si da to je relativna stvar. Ja sam rekao za mene, to je relativna stvar. Pa dobro, sporno. Ti si rođen u ovoj zemlji, ovo je zemlja pravoslavna. Je demokratija? Nije demokratija. A nije, aha, okej. Ovo je pravoslavna zemlja. Mi smo trenutno u Evropi. Dobro, demokratija ne postoji ovdje. To što ti misliš da ja volim Vučića, to je druga stvar. Pa radiš taj posao, ti bi trebao njega da kapitiš, da budeš na protestima svaki dan. Da budeš na protestima svaki dan sa nama, da staneš od skupštine, da kažeš ovaj posao, neću da radim, bacam sve, dokumenta sve. Ne pričam tebi što ti voliš Vučića, ali ne voliš, nego to što voliš da ovdje ženi popisuješ neke stvari, to njega boli sad. I boli ga to... Je to moj problem, to je tvoj problem, što se ne budeš. Da si vjerni ko ne bi radio. Slušaj, umno na onoj pesmi kaže, to je junak koji za Boga ne zna. Ti su najgori bili. Da, to je onaj, taj koji za Boga ne zna, on je spreman na sve. I na decu, i na ženu da udari, na... Samo za platu. Tako da radi svoj posao. Šta vi radite, gospodine Reci? Ja sam pilot na filmu. Ja svaki dan protestujem po čemu će samo da vas pitam, radite u državu? Ne, ja završavam još malo pilotsku školu i ja završavam to u ovom stilu. Kad bude došla sloboda, ja ću raditi ovo, ja trebam samo što u školi, na akademiji. Dobar, te je svaka vam čast, da kažem ne ovdje. Ja rizikujem svoju akademiju, svoju pilotsku koja je mnogo skuplja nego tvoj poziv. Nema problema, svaka vam čast, evo ja želim da protiv ove vlasti, i protiv tebe i takve koji si ti. Ha, ispred tebi kao što sam ja, a ti mene znaš lično, ili tako? Jeste, čuo sam te, šta si rekao za Gospoda? A ti mene znaš lično, pa znaš... Ne, nego tako kao ti, takvi nevernici to rade. Nevernici to radi, yes. Bravo. Sam si rekao što nevernici. Sam si rekao. On ima pravo da hvali ime Gospodina. Jeste, neću pijem s tom kapu nikad u životu, dok se ne pokaže. Super, dok se ne pokaže. Dok se nema problema, reći vi što može da radi majte, ali reći. Viš ti, ovo je prava stvar, još ćemo tebe da prosvetimo. Ne, sigurno nećete da kažem. On je ni kršten. To će teki neki policu, nešto da... Ne znam, možda ovaj... Da je kršten, to ne bi radio. Policu, a? Pa nema. Nego i Orljenak muža, ne nju. Dva, šest. To njemu odgovara broj šest. Sto, ovaj je ovaj. Ne, ovaj. Ja ne znam što se zove, to je... A, da. Bolje onu policu da se stavi gore, malo. A dobro, naj se prodavna polica pak. Da. Ko je to? Da kao ovaj, djel prodavna. Italijanska, visoki kvalitet, plaćeno 10.000 €. Da.
Više od pola duga. Duplo duga. Da. No, duplo više duga. Da, da. Dobro ima ono gospođe što si sipli skoro struju za 2000 dinara, ovaj... To je fascinantno. Da, ali vi ne smo prošli da to ne ide nama u džep. Nego da to treba i pomerilo, to zaboravljate sa brojna stvar. To nema veze sa nama. Mi samo sprovodimo ono što je nama dao poverilac. Ti samo daješ svoj posao. Faktički da. Ako radite samo svoj posao. Su rekli svi onim Belgu kad su ih bili tužili. Čekajte, nije ništa radio, samo radio svoj posao. Dobro, čekaj, ako je tražio... Kao i u koncentracionom logoru. A ko je tražio popis? A otko znam ko je tražio popis? Pa, mislim ja tražio Simon. Šta meni dugo je ona, mi je jedin prvi put u životu vidio. Pa je ovaj veliki stav, tako? To je isto i ono, u koncentracionom logoru. Nije Hitler kriv, nego su ljudi koji su izvršavali svoj posao. Pa ne mislimo, tako je bilo. Ta tri. Nemoj, budi miran. Budi dobro. Neće oni mene da dire. Možda, preko ćemo rešavati, šta ćemo? Rekao se ćeš tam što je vidio što ne treba. Šta se? 104. A koliko stvari treba se popiše? Koliko stvari treba se popiše? A suštinski trebali stavimo jedno... Pa rekao si dvije, tri stvari, sad već ti smo pisao, kažeš da ćemo... A kakve vezima kad podnosi prigovor? Da, a onda ako nema veze... Pisao si tri stvari i gotovo, znači popisao si, u čemu to sad? Pozadi Sad će skidaš kuhinju celu, gledaj. O, majko Bože. Ne znam, ti meni ne razumeš, da? Vidi nešto naš rukama. To, ne, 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 vidim da snima sve, mislim. Pa snima tebe, čovjek, u čudu, ne može da vedeš šta da slučiš. Ja moram sve, znači. A da znaju ljudi šta radite, znači. To je da kažete Vučića, Vučića vi mu da popisujete, da nam već kodinu... Svačemo dođe i kraj. Pa dosta više. Rekao si dvije ti stvari, sad si pošao na pet i sad ne mogu ovo. Šta sad hoćeš više? Pa ti praviš problem. S kim se ja dogovoram, samo jeste sa njom. Da, sve, evo sad samo. Rekao je čovjek dvije ti stvari, sad pet. Kako ste tebe? Ako pro forma radi pet stvari, ima dosta. Da? Ovo će broj šest, da upiše šest stvari. Ti si na pet. A kakve veze ima? Ali jedna hoće broj šest. Pa čekaj, treba da misliš šta je treba. Stavi raca na pet i to ti to. A čekaj, ko si ti da ne ja sam jedan raca. Pa nemoj družno tako da igramo. Ja, ti ti igraš stvari. Rekao se da govorimo sve, a ti sad da ređeš. A nisam rekao da te rekao sam dve, tri. To onako tuži. Mogu li sad da se napravi problem suštinski da sad dođe policija ovdje? Misliš šta sad? Pa ne znam. Kad dođe policija, neka dođe slobodno. Ne zbog vas. Slobodno, mi ih plaćamo, slobodno ih dođu. A oni svoj posao ne rade za koji su plaćeni. Ja sam i sam svedok, svaki dan snimam što ne rade svoj posao, a plaćeni su za to. A postavit ćemo pitanje uskoro i gospodinu Žvalovom. Njemu pogotovo postavite pitanje. Da, da. Ti treba da postaviš pitanje. Isti. Ja da postavim pitanje. Tako je. A kao ti si službenik njegov. Nego šta će, ti mi branimo tvoje dupe. Ja njegov službenik. Ja branim tvoje dupe. A radiš za njega. Moje dupe branim. Svaki dan u skupštini. Ti ja se ne znam. Pa ja branim u ime naroda sam stavio, tu pa spadaš i ti, nažalost. Nažalost, staviš ti. Pa gledaj malo bolje to vidim. Super, nemoš gledati. Gledaj sve živo. Pa će znat, ko stoji tamo svaki dan. Čekajte, ne, sad ćemo napišemo samo ovdje, ovaj, da je... Da smo izjavili, da kažemo samo to, sad ćete mi reći šta je kako. Sedi na me gdje stojiš. Sedam se. U kolima je. No dobro, uskoro ćemo vam oduzeti kola pa će ići na kočijama. Mislim, svi službenici, javni i policija će isto biti, ići na kočijama. Lišena će biti u policiji. Što su kako službeni automobili? Pa ne. Sreća pa nisi. Pa kad je velika platna, da možete pijeti kola. Da, jeste. Vozimo Ferrari, vidio se. Pa to je fora. Ja sam se ponadao doći će ona gospođa što je dolazila kod mene u stan, ali nije došla.
Aca, ljubiti daca, molim te, otvori moju tašnu, daj mi samo naočare, da vidim šta piše. Možete samo ići tako. Pošto sam ja čorav i ne vidim ništa. Tako, proveri šta je napisao. Proverit će, naravno, pa nemojte da se brineš. Šta se ti uzbuđavaš? Što ti brineš, Ivo? Što ti brineš, Ivo? Što ti brineš, Ivo? Što ti Ponošaj se pristojno, stvarno nije lepo ponašaš što je tamo. Napadaš ono što je nešto napadaš. Ti ti imamo, znači, ti si uzbuđen. Kako je čovjek lepo stoji, nije znači. Samo navedi da, da je ništa uzbuđen, da bravar nije ulazio i da je dobro. Ne, ne, pa dobro, znači, nema šta. Pročitaj zato što je napisao i to je to. Pročitaj će on njoj sad, završi i pročitaj gospodin. Prigovor. Prigovor, znači ja Danijela Filipović. Evo vidite kako se slikaju stvari koje su popisane. Znači ja Danijela Filipović, nema veze, pišite ja Danijela Filipović. Jel telefon isto ovaj nije službeni, nego privatni? Dan 3.11. Znači telefon je službeni. On ne živi, tako? On ne živi ovdje već 2,5 godine. Znači Aleksandar Živković ne živi ovdje već 2,5 godine. Prijavljen je na ovoj adresi, zato što nema... Gde je drugde da bude prijavljen? Može, može, slobodno. Slobodno vi radite samo svoj posao. Već nekoliko godina, tako? 3 godine, mislim nekoliko godina. 2,5 godina, da, ali možete... Skoro 3, da. Da, skoro 3. Da je samo prijavljen. Prijavljen. Dakle, ja sam... Da, sad znači, piše ne samo nekretnina, kao i pokretne stvari su u vašem vlasništvu, da? Sve je u mojem ličnom vlasništvu, a sam ja... Znači, stan je moj, moje nasledstvo. Štirević. Pa ne, nema problema. Samo stavi da će dokaze dostaviti u kancelariju. Da, da, da. Da? Ajde. Ajde. U braku razvodne parnice. Evo, ovo je tu debeli se pravi. Mi smo u braku razvodne parnice. Ne, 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 da beri je daci, ja vam ste svi dobro, jeste bezbedni. Uzmi se. Ja ne vidim sad naočarima ništa. Vidim da čitam, ali ne vidim ovako. Gdje pazi? Gdje pazi? Čekaj. Evo, vidite kako to izgleda. Znači datum. Sve je komplet popisano. Znači evo piše, ova stvar je popisana, zabranjeno je pravno i fizičko raspolaganje istom pod pretnjom krivno-parničnih posljedica. Tako je, tako je. Da potpišete samo čisto da, da znate o čemu reći da budete podnosili. Stavite da ću naknadno da dostavim na... na... Dobro, dostavit ćete prigovor u svakom slučaju uz ovo, da. Dostavit ćete u svakom slučaju prigovor. Da, ali stavite tu da, znači da, da, da uz prigovor ću dostaviti i ovaj... Ne, ne, pa dobro, vi ste sad izjavili prigovor, znači vi ćete u svakom slučaju zvanično, ovo nije zvaničan prigovor, znači vi ćete u svakom slučaju uz prigovor zvaničan koji bude došao na osnovu zapisnika, dobro. Vi ćete navesti pored ovoga svega, dostavit ćete i ovo, da kažemo, kao dodatnu dokumentaciju, da kažemo, a vi ćete u svakom slučaju obuhvatiti i ovih 5 stvari koje smo potpisali, da kažemo, nećete da popisane stvari pod jednim brojem, pa sad od do. Također je izjavljen prigovor da popisane stvari pod jednim brojem do 5 pripadaju meni lično, uz to dostavim dokaz da sam ja vlasnik, da tako, nekretnine same i da izvršim tužbe kupljeni i da dostavljam ugovor, prodajem nekretnost i tako dalje i tako dalje. Znači, nas suštinski vidite samo da budete kopirali samo nas na interesu cifru, mislim, poverio sam interesu cifru što mene tiče. Tako da je to, što se tiče toga, rešen problem. Eto, to je to. Ništa samo vi potpišite, samo zapisnik.
Samo jedan primjerak na ostatak. Samo dajte reći kartu, možete samo živjeti. Možda, prvo da pročitam. Ne, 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 znaju gdje živi, znaju sve za te volične karte. Ali imate vi zakonsko pravo da uzimate ličnu kartu u ruke? Da. Imate? Da, po zakonu o ličnoj bezbeđenju imam pravo da legitimišem ljudi. Okej, okay, samo pitamo. Imaju pravo. Proverite, ništa nije sporo. Trebate vi da se predstavite s nekom vašom legitimacijom? Ja, nema, ja ću se predstaviti kod tebe, ništa nije sporo. Ali ne vama, kao trećem djecu, nego dužniku. Odmah ću da to uradim. Ona nije dužnik. Vama, kao pravo ste nije dužnik, nije neko da kao trećem djecu nije sporo. Počitajte još jedno, ja sam samo kako počito što je konstatuje se da je jedan primjerak zapisnik ostrane na licu mjesta tokom, a ne, trećem licu, da je Danijela Filipović koja je izjavila sljedeći prigovor, da. Da je izvršni dužnik ne živi na adresi već skoro 3 godine i da je samo prijavljen na adrese. Također je navela da je sama nekretnina, kao i sve pokretne stvari, njeno vlasništvo i da... Ili izvršni dužnik nema imovine na isto. Na isto, da. Također je rekla da je u brakorazvodnoj parnici sa izvršnim dužnikom. To je pravilno. To je to. Samo borite ljudi ovako, samo... Samo ovdje, čelice, samo ovdje. Samo pritisnite, pošto vam ostaje primjer. Tako slučaj jedan. Samo ne zaboravite punomoći, zato što nije niko ovlašten u predmetu, znači neko da ste punomoći vaše. To jest da ste vi ovlastili advokata, ako advokat podnosi. Advokat je moj, znači one će podneti kao moj advokat. Da, eto, a samo ne dostavi punomoći da kažemo da ste ga vi ovlastili da podnese prigovor. Naravno, naravno, on je to ovlašten. Ne, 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 dobra, treba nam punomoći samo kopija za vas u kancelariji. Nemojte da zaboravite toga. Idite samo da kažemo prije nego što ponese prigovor zvaniča, idite samo u MUP, ono što se dogovori, dakle, javite da, samo da godim. Da pišite rukom, pa samo neko potreće. Šta treba da napišem? Pa da pišite samo rukom, ja da kažemo Aleksandra Živković, može Danijela Živković Filipović, želim sa adrese da odjavim da kažemo lice Aleksandra Živkovića i možda da eventualno dostavite kopiju, da kažemo to. Navedete da on ne živi više tu već 2,5 godine. Ja se izvinjam, pitao vas narod zašto ste skinuli masku. Skinuli masku, što razgovaramo, da kažemo... E to ti je plus, veliki plus. Veliki plus? Pa yes. Nisam baš nešto siguran, veliki plus, pa ono... Pa eto, u 7 minutima... Baš ovako kad smo zajedno, negdje ovako... Nešto ne smatram to plusom svojim, ali... Pa jeste, pa ne smatram što se skinuo svakako. Ako ti kažeš da ne postoji korona, onda se to opet ne možemo složiti oko svega, ali dobro? Pa tako je, ti se složio dok se skinuo. Ne, ja nosim samo masku da kažemo kad se kreće kod institucije u autu. Ako... Pa znači da ne veruješ u koronu? Ne, ja verujem u koronu da kažem što dosta prijatelja imam koji su oboljeli od korone i koji su nažalost i preminuli, tako da čisto... To nije... A rađena obdukcija tih istih ljudi? Tako, da li je rađena i nije potvrđen im je COVID u svakom slučaju, da li je to rađeno? Se radi PCR testom koji uopšte ne dokazuje koronu. Da. Čas pokaže da ima čas nema. Ja možda da odem i da odjavim sa adresa, a ovo da... Onda samo neku upaku, je to sve advokat, da kažem u svakom slučaju i neka pošalje onda... Eto, čuli ste ljudi, advokati upakuju stvari. S Bogom. Tu smo, idemo dole da snimimo ispraćaj. Tu smo, vraćamo se. Eto, ljudi, imali ste priliku da čujete čovjeka koji vjeruje u koronu, a ne vjeruje u Boga. A ne vjeruje u Boga. Kako je glup.
A dobro. To mi ljudi, sasvim normalna situacija u nenormalnoj državi. Znači, gde je cveta kriminal, gde je cveta korumpiranost, gde pojedini klubovi u Srbiji imaju dugove preko 20-30 miliona dinara za struju, nekome dođu i seku struju za 2000 dinara. Eto, ljudi moji, svedoci ste, znači sve dokumentovano, okačeno, možete slobodno šerovati. Ovo je strašno. 21. vek. Buđenje Srbijo moja, Srbadijo moja, braćo i sestre moje. Za sve se trebamo ovako izboriti. Tako je, brat moj. Za sve treba ovako, budemo zajedno, budemo složni. Složni svi. Borimo. Čim čujemo nešto, odmah se pokrenemo. Tako je, brat moj. Da ne čekamo da neko strada. Moramo se pokrenuti. Tako je, Adam. Sam ne možem. Ljudi, to bi bilo to za ovo uključenje sljedećeg viđenja. Pomaže Bog još jednom za onog nevernika. Postaće vernik vrlo brzo. Kad bude shvatio, ali dobro, ispraćamo policiju, pomaže Bog još jednom, s Bogom narode moj, Srbadijo moja.